Čestitamo našim damama i u nastavku ima razloga za čestitanje. Govorimo o stonom tenisu na prošlog vikenda završenom pojedinačnom seniorskom prvenstvu države u Subotici. Iako su tek ušle u tu starosnu kategoriju, pobedu u konkurenciji ženskih dublova osvojile su članice stonoteniskog kluba Novi Sad, Ana Žofija Fenveši i Viktorija Tružinski, koje su i naše večerašnje gostiće. Dobroveče, dobrodošle u Rasnici. Prije svega, devojke, čestitke na ovom sjajnom uspehu. I Viktorija, mogu da te pitam slobodno da li ste očekivale ovakav uspeh s obzirom da ste prvi put ove godine nastupile u seniorskoj konkurenciji. Koliko je bilo teško i kakva je bila konkurencija? Hvala lijepo. Konkurencija je bila jako teško. Očekivali smo da igramo finale, ali nismo baš prvo mesto. U polufinalu je bilo jako teško. Igrali smo protiv starije i iskusnije igračica. Gubili smo 2-0, ali na kraju dobili smo 3-2. Čini mi se da je negde, moj tako utisak, pobedio taj vaš timski duh. Jako dugo igrate zajedno, negde od 9. godine, ako se ne varam. Je li to vaš glavni adut? Da, već igramo jako dugo, već skoro 9 godina, možda i 10. Znamo jedne druge baš dobro, znamo šta ćemo napraviti, ako pogledamo ne trebamo ne pričati. Je li to i najbitnije kada su u pitanju dublovi, da morate poznavati jedno drugo jako dobro? Da, to je najbitnije zato što znamo šta je sljedeći potez i ne treba da se brinemo šta će moja partnerka da uradi. Dobro, u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji osvojili ste zaista mnogo, ne samo na državnom, nego i na evropskom nivou. Šta možemo očekivati sada u ovoj sezoni kada ste seniorke? Odlično ste startovale. Kakvi su vam planovi za naredne godine? Sad se borimo da uđemo u seniorsku reprezentaciju i baš smo sad ostvarili dobre rezultate. Dobro, veliki izazovi su pred vama i na klubskom nivou. Novi Sad će, ako do kraja ligaškog prvenstva ne bude nekog velikog iznenađenja, sa prvog mesta u tabeli krenuti u play-off. Možete li sada, s obzirom da ste vice šampioni aktuelni, i doći do titule ove godine? Nadamo se, to je sigurno da ćemo se spremiti dobro, pošto naš trener Đorđe Bošnjaković radi puno sa nama i trudit ćemo se da osvojimo titulu. Dobro, pokazali ste da možete da igrate sa svima u tom nekom projektovanom u finalu. Ko će biti teži protivnik, Senta ili Radnički? Ja mislim da će teži protivnik biti Senta. Dobro, Viktorija, osim uigranosti i nespornog talenta, za uspeh je naravno potrebno mnogo treninga, mnogo vežbe, što naravno oduzima opet s druge strane i mnogo vremena. Kako uspevate da iskombinujete sport i obrazovanje? Pa da ja lično uspevam, jer idem vanredno u školu u Bačka Topolu i sad mogu da treniram 2 puta dnevno i mogu da stavim na vreme ispit. Kakvi su planovi na tom polju po završetku srednje škole? Nadam se da ovu godinu ću upisati neki fakultet. Još se nisi opredelila, šta? Još nisam. Dobro, Ana, kakva je situacija kod tebe na tom planu? Ili ostaje vremena, pored sporta i obrazovanja, za još nešto? Pa pored toga ništa više. Trudim se da i u školi budem odlična i u sportu. Moji planovi su da upišem medicinu i da nastavljam isto stoni tenis. To je prilično zahtevan fakultet. Misliš da ćeš uspeti sve da iskombinuješ? Sve se može ako se hoće. Hvala, to je sigurno i najbolja poruka svim našim gledalcima. Hvala vam, devojke, što ste bile gošće večeras u Raznicama. Želim vam puno uspeha i da nastavite da nižete ovako dobre rezultate i u seniorskoj konkurenciji. Hvala lepo.